Vidite, mašala, koliko je posijala. Da ovo vama nije malo vođu što ste vi posijale. Nije malo, ima dosta, ima. Evo snima ova. Aha. Vidite, Asija ima čak i po stepencama električni šport. Molim, snimam vas. Malo da vas i ja pošaljem u Ameriku. U Ameriku? Ne, ja ću obavim u Ameriku. Ne, gdje ćeš ti? Kod svoje drage kuće ostadu, ako voda da smrt svoje. Vidite što nam je Asija dobra. Ha? Vidite, ko mlada čovječe, to se drži. Ko u svoje kući, dragoj. Moja draga Jasmina. Sva sretna. Ja. Ko da je se tek udala, vidi. Aha. Aha. Prije 40 godina. Ovo 20. Znaj kako što ovo mene. Vidiš. Znaj kako sluša. Pereku. Pa zato ja kažem, ko da ste se tek uzeli. Pa da. Jedno drugo ugađate. Da, da. Majko moje. Šaban je već jutros bio u Kozarcu. Čaršiju išao. Išao u čaršiju. Imamo mi sada malo i pijat, pijat jer nam počeo voda. Imamo pijatu. Imamo pijatu koji i do sada to smo imali. I restoran je se Mešini Šaban otvorio, jel' no? Restoran je tu otvoren, je restoran. Ko je otvorio restoran? Otvorio je Čirkin. Da ja. I tu... Ima je poslušte neko da bilo. Kada ti to boja, Šaban? Nije riba. Kada to boja? Ma kad? Ma hajde, ima Šaban vremena, ofarbat će on nju opet. Da. Gdje sve krva, zove i nju. Ona jedna tamo bamlju izbira. Bira bamlju, jel? Da. Evo, jedna. Gdje je? Sad ćemo mi nju naći. Hoćemo li je naći? Pa vidjet će, hajde ja smijem zove sve krvu, rekao da pijemo kahu. A ti biraš bamlju. Seka spola. A? Pa rekao da snimim dok ona spava, ne mogu sa njom. Hoće i ona. A vidite, Šaban ima i ovdje grožđe, ima on samo jedan, on je bogat čovjek. Vidiš, on ima... Čudo grožđa. Vidiš, grožđa odmašala. Šaban je to sve preuredio. Čudo grožđa ima moja etnina. Bori se da bude onako kako je bilo. A ovdje je Asija posijala. Šta je ovo Asija, govori? Evo ampil bome, cvijeće. A doli ima jagoda? Jagoda, A Asija šta ima u bašti? Ima, svašta bome. Da nam dođu oni Amerikanci. Da vidu ljepote i divote. Da, da. Evo, mi tjed i baba završili Vahidino grožđe. Vidite kako je to on fino. Napravio. Evo sam ovdje traktor neći. A ovo ću ja raći na plaću. Evo radnika. Babo nema mani minute odmora. Vidite Bahrije. Malo došao kod svoje supe i da se odmori. Šta nam supa razi? Ne. Prebira mama bamnju. Vidiš, Vahida i cvike je nabila. Podila se. Vidiš, mašala. Kako su dobri. Šta je stalo od tebe? Ne znaju od posla kudade. A sam sebi posla pravo. Da, da, što ti meni sine ovde? Ne, bilo lako dok ti bila. Ali sad ti me ovdje šta će, hoće mi sad rod. Ne, mama, šta se nam posijalo? Pa nije. Jo, hajde pričaj malo.
Šta si nam posijala? Koliko pola sila graha, eto ne znam šta biš. Kukuruze? Ja. U prvi stoljice nećemo kopati. A paprike? Eto, sad ćemo paprike sad za maj. A paradajz? Posađen i kupus. I šta još? Sedmi tatiđani. A bamni? E, bamni ću će rasijeti. Mi još nisam, ali biramo ovo. A krompire? O, krompir treba da ni čuj. I grahan i vjesni i tako. Dok vi dođete, bit će svega drugi put. Če li grožđa biti? Ovo, to treba ovo. Treba ovo na kasno. Ha? Kasno, da se ja ne znam. Ali bit će ovo. Nijem da vidimo šta ona dvojca tamo opet pripremaju i radu. Ah, jedno. Mi se istjerava auto. Hoće li babosić šišat? A, mi se ode u Kozarac šišati. U čaršiju malo. Sad idemo dolni isput sa autom. Prema Zijadu. Sad će mi sad malo stati. Dol kod Zijadove kuće da malo snimimo. Vamo je Zijadova kuća. A vamo s druge strane od njegovog brata što bude u Austriji. Če je ovo kuća mi sad? Smajla se. Eno i balkon je ostao još. Kuda ovi put ide vamo? Rijedo. Rijedo? Evo vidite mašala koliko kuća ima. Sad ćemo Kozarac u centar. Čija je ta kuća s lijeve strane, gdje ta traktor stoji? Šta ti je briga? Mujagina, raketi mujagina. Malo brzom vozi, tako da se slabo to vidi. Čija je ovo kuća vod? Ne znam. Šta je to tu? Škola. Ali mi ćemo vam prvo sad neći. Gledam ti, ali ovo je da mora se dobro sam. Tu je pilana u Kozarcu. Tu je put prema glavnoj ulici.
Panjen Luka, Prijedor. Kad ima lustere, valjda će imati sjelicu. Da nije ovdje, da. Posluga, tamo iza Čirkin je otvorio restoran. Ovo je obućarska nekad bila. Ovo je kažu bio kafić, a ne znam kad. Nisam ga zapamtio. Šta je ovo tu? Mjesna zajednica. To je rupa bila. Ajmo prvo malo gore. Mezarovice. Ovo je stara džamija. Čekaj, polako. Mezarovice. Evo stari džamija. A šta je tu bilo? Kuća. Gdje spavnovi bili. Jedna rupa. Ej. Ovo je dera. Pa ne mogu ja tako brzo ko što ti voziš. Mogu puć snimati. Smo se ovdje okrenuti, nećemo ići. Pa kuda se vam u gori ide? Na Mrakovce, na pute Mrakovce. Okrenućemo se ovdje. A gdje je tetka bila? Koja je tetka? Sahra. Pa moramo u Kalac krenuti. Sada ovdje se okrenuti. Što se ove sklonimo? Gdje od Bahide i Rači kuga kuć? Ićemo tamo stavljamo. Zadnjica. Ovo
vamo s druge strane kuće se pravi. Kakav je ovo sad džamija? Uklad. A jeste I put, svaka vam čast. Znam, ja novo... Da vidim ovom kore iza. Ovo trebalo biti račina kuća, ne znam, nije tačna. Nije to račina kuća, ne znam. Rača je kod nas. Ali ovdje gori iza, kao mislim. Evo, još jedna od ovih, nije ona gornja trebala biti. Ne znam, tačno nije, sad ćemo izaći.
gore prolazi. Mervanski probat to, da ajmo Mervanskom probat. Da vidimo mora se proći. Da idemo u džamije. More i Mervanska. Borić. Borić nas nije ni poznao. To je Kemilja, ja vam panao. Što je napravio sad do gore Dajđina štala. Dajđi Safita nova štala, kuća. Sad ćemo Mervansku. Mi će malo brzo vozi, pa se to sam nakratko vidi narode. Evo je šta će ovdje. E, šta je to? Ono su bešlogići gore. Nabrzo se vidi. Znači nam je džamija. Evo, sad ćemo ovo prvo. Počekaj, čovječe. Evo će vam gdje vam gore sad biti. Još ima gore 1, 2, 3, 4 kuće. To je skvašće, svi su napravili svoje. Prišao sam novi most, napravo džamiju. Mašala. Usina kuća. Obilazak. Obilazio malo. Odat ćemo vam gore Velkiće da vidimo. Velkički, Velkička BB. Ahmetova kuća, Ahmeta Velkića. Sad će ja vam okrenuti. Gdje je ovo kuća, Vahidova? Vahidova, ova lijeva. Lijeva tu, ta. A ova tu? Thank you.
te snimimo, on Delmić ređe, pa su imali šask časan, to ti je tak naš. Tam, tam desno malo, do ovog novog desno, viš. A on je u Švedsku što je bio, on Mihe otak. Evo, Norveško, viš, Mehmet Žerić, Turkanović Ziba, Turkanović Semir, Žerić Zajim. Gdje se to skoro? Bolje danas da napravimo kuću. Ne, tu nismo biti, jel? Nema veselice. Nova kad bude. Thank you.
komšo, hoćemo sudarti se još teže. Bedira hodaju. Pa išli snimat se, svašta nešta. Imam frizera. Ne radi danas. Danas se ide klanjat. Danas se džuma klanja. Kako džuma, nije to frizera? Evo babi. Pa i Srbi ne radu. Ti šta rodila, draga sina, ja njoj ne dam. Djeka donas šipi zube na mene. Pičinama jurne besa, cure i haosa.
Gubila si ni došla, malo se prljat. Evo, Bešlagića snim, njih moraš gore da ode vidjeti. Snimila sam. Da ode gore. Valjda znaju šta je. Medina! Zukanović je snima. Kaž halo! Šta je to? Medina, gde kaže? Pa baba išao auto, išao ćeo se baba šišat. Pa kaže, ovo Srbi džumu klanjat. Pa eto, zatvoren. Danas se ne radi. Ne radi prijatelj. Medina! Kaže, halo! Halo, gdje si ti? Evo čizam, reci Mina, evo čizam, a vidi. Znači, Mina kad dođe čizam, ali ti tu. Samo je... Samo je... Samo je... Samo je...